Hvala što ste došli po ovako odvratnom vremenu i hvala što nas gledate kod kuće po ovom super vremenu, kako vam je sad fino u vašim stanovima dok nas gledate na YouTube-u i niste se mnogo iscimali da dođete po ovoj ciči i groznoj kiši. Ovo je, ja mislim, osma debata o serijama Ustavne kulture Parobrot i portala Agitpop. U pitanju je serija True Detective 2, a moji gosti su Marko Marjanović, Miloš Dašić i Daniel Farkaš. Oni su, svako ima neki svoj posao, inače rade i na portalu tegla.rs. I odmah da kažem, to nije spoiler jer je to već najavljeno, njima se ova serija uopšte nije dopala i bila je neka ideja u stvari da organizujemo debatu onih kojima se serija dopala i onima, njih trojica su, moja želja bila da napadaju seriju jer im se ne sviđa. Ali je došlo sad tu do nekog poremeća, u stvari Dimitrije Vojnov nije mogao da dođe u kome se serija jako dopala, njemu je nešto bilo muka. Tako da, ja neću da, i figurativno, ali ja neću da branim seriju, zato što ja u stvari sam nešto razmišljala sada i dok sam studirala, pokušali su ljudi da me ubede kako su neke stvari dobre koje meni nisu bile dobre. Recimo film Conan ili film Kum ili tako nešto, onda su mi rekli, aha, ti moraš da proučiš, da čitaš te knjige, aha, tek ćeš na četvrtoj godini shvatiti, sad ti to ne razumeš, znaš šta je Milius ovo, ono, ali ja to nikad nisam shvatila, eto, prošla je četvrta godina i mnoge godine pune muka, ali nije se to dogodilo. Tako da mislim, ja što uopšte ne treba da ubeđujem da je to dobro, iako je to meni dobro, a u stvari biće zanimljivije zašto se to njima ne dopada. Na samom početku, da kažem par osnovnih informacija o seriji, ona je počela da se emituje 21. juna 2015. znači pre par meseci. Sve se događa u fiktivnom gradu Vinči u Kaliforniji. Taj Vinči je rađen po gradu Vernonu u Kaliforniji, u kom sam inače bila, eto, sticam okolnosti, kupovala neki džins. I stvarno dosta liči Vinči na Vernon. Glavni likovi su Frank Semyon, Antigona Ani Bezerides, Reyval Koro i Paul Woodrow. A ono što je zanimljivo je što je Nick Pizzolatto, za razliku od prve sezone, kada je sve epizode režirao Cary Fukunaga, odlučio da ovde sve epizode reže neki drugi reditelj, što su mu neki zamerili. Kažu da je sezona 2 bila debakl, to nije tačno, on ima 65 pozitivnih kritika, 65% pozitivnih kritika na sajtu Rotten Tomatoes, koji je neki hub za sve te kritike, ali nije bila ni toliko veličanstveno primljena kao prva sezona. E sad, zašto imam ovo glupo prstenje, mislim, koje inače nemam, tako Antigona nosi to neko prstenje, vi znate da ja volim uvijek da se maskiram. I još jedna stvar, Pizzolatto je hteo da da omaž Sofoklu, kako je to pretenciozno, i da u stvari se bavi tim nekim modernom vizijom kralja Edipa, i zato u stvari je taj zaplet toliko komplikovan i nije poenta u tome šta je zaplet, nego je poenta u tome kako ljudi shvataju da je problem u njima. Ja imam i jedan mali poklon za svoje goste, a sad samo da vidim gde mi je poklon. Aha, evo ga. Evo. Antigona Ani Bezerides je postala i neka vrsta feminističke ikone, kažu kao Thelma i Louise, ona stalno nosi neke noževe da se brani od muškaraca. Tako da evo sad svakome po nož, da se i oni brane od muškaraca, ako neki naleti na njih. Hvala. Toliko od mene. Vi ćete posle imati mogućnost da postavite kratka pitanja i to je to. Izvolite. Zašto vam se nije dopalo, a posle možete pričati i šta vam se dopada od serije, mislim, kad smo već tu, pa ajde da vas iskoristim. Mislim, ja ću uraditi štreberski deo, a to je kao uvesti nas ispred našeg portala tegla.rs, bookmarkujte, homepage-ujte. Ono što
Što prvo želim da kažem da mi smo se odazvali ovom pozivu zbog toga zato što na našem sajtu smo svaki dan, u stvari posle svake epizode jedno dan, dva, je izlazila recenzija svake epizode posebno i to su pisali Mimi i Farkaš. A ja sam pozvan zato što moje ime, kada se pomene, dođe puno ljudi. Ta recenzija je, da kažem, te serije druga koja je rađena na našem sajtu. Prva je bila Game of Thrones, ova posljednja sezona. I da kažem, to je sad nešto što je na našem portalu postalo praksa. A drugi razlog zašto smo se odazvali ovom pozivu, to je zato što smo mislili da će Dimitrije Vojnov biti ovdje. Ali on je, koliko sam ja čuo, pobjedio na takmičenju pismenih zadataka i morao je da otputuje sa Lečićem u Hrvatsku. Sa Lazaristovskim. Nije. Dobro. Zašto se nama nije dopala serija? Ja kada sam gledao drugu sezonu, ona je mene mnogo podsjetila na, na primjer, drugi mandat Borisa Tadića. Znači da je loša. I da je, da je čak i Vesna Pešić bila u fazonu da se glasa za Homeland. Nikolić je Homeland, zašto mrzim muslimane. Da. Kažem, nas je više ono kao i Jelena napisala u svom tekstu o seriji True Detective Season 2 da ljude kojima se nije dopalo, posebno se nije dopalo zbog toga što im se prva sezona baš toliko dopala i onda je bilo prvo me očarale pa me razočarale. Da. Pa, mi smo ja sam suštini... citirala Radu Manojlović, ni takve ljubavi, ni takve izde. U suštini mi smo počeli da pišemo, jer kad smo završili Game of Thrones, pisali smo ga jer ja nisam uopšte gledao Game of Thrones, a oni svi prate i onda je kao bila fora, ajde da jedan lik koji nije gledao, čisto kao da se uključi u petu sezonu i na što će to da liči. I onda smo nakon toga kao, ispalo je super, ljudi su čitali, ajde da vidimo koju seriju da gledamo. I onda smo našli True Detective, zato što je bio veliki hype oko toga. I gledali smo bojica prvu sezonu, bila je skroz okej. I onda smo krenuli od toga, naravno, već od prve epizode smo našli ogromne mane u tome, da počnemo od špice. Izbačen je, mislim, ako neko zna celu pesmu Leonard Cohen, ja nisam znao, ali sam poslušao, izbačen je muslimanski deo. To je čista islamofobija. To smo shvatili ono na početku. Druga nerealna stvar što, mislim, to se nikad ne događa. To je bilo možda još u jednom filmu i baš onako jedan loš film. Ja mislim da isto Matthew McConaughey glumio sa... Kada je ovaj midget, što je... Sahara. Tiptoes. Znači, niko ne zna taj film, bukvalno to je najgori film na svetu. U tom filmu ova devojka što glumi u Underworldu, Kate Beckinsale, znači, počinje film tako što Kate Beckinsale dolazi do Matthew McConaughey i kaže do you wanna blow job, i on kaže ne, i to se ne događa, to se jednostavno ne događa. I isto se to dogodilo u ovoj seriji kada je Antigona tražila analni seks, lik je rekao ne, kao to se... Isto to automatski se ne događa, to su baš... Da, i onda sljedeća stvar, deblom klincu su ukrili patike, u prvoj epizodi su mu ukrili patike, ono, kao nije Beograd 93. Mislim, nema šanse, to i da... Pa do duše, ali dosta cela serija podseća na Beograd 93. Mislim, i na Beograd... U stvari, cela taj podzaplet sa gej pandurom koji mrzi da. Sebe zbog toga što gej više odgovara nekoj Paviće ovoj seriji nego tipa da. Čemu drugo. Mislim, to je HBO 2015. Mislim, posle Seksi grada, Elverda, Queer as Folk i ostalo, vi imate 2015. seriju gde kao gej pandur mrzi samog sebe. I šokirani smo time. Da, naravno, postoji jedna sigurno, jedna mala, ono, moguće da je cijela serija, u stvari cijela druga sezona snimljena da bi bila promocija albuma ove devojke. Jer kao, bukvalno svakom, ima novu pesmu i to je 8 pesama, cijela album, eto, rođeni ispromovisali i to je to. Moguće da je i to. Da. Se čak i zaboravio kako se ona zove. Da, nešto, kad se gradi devojka, no, da, nešto svira ona stalno, konstantno. This is my least favorite life, da. Da, okej. Okay. Mislim da smo, to nam je na prvoj epizodi. Spisak postoji.
E da, druga stvar, naravno, u drugoj smo shvatili da je Ćale od Vince Vaughna u stvari Jožef Fritzl, kao i to je kao, brate, okej, okay, nemoguće da su svi likovi, jednostavno ne postoji grad, država, ne postoji, u Siriji nije tako koliko je tamo sad, koliko su svi u toj epizodi depresivni i koliko su imali teško. Tarantino teško je popljivo sad najbolje serije, u suštini pre mjesec dana imao oni neki intervju da je rekao kao šta, kao četvoro lepih glumaca stavite, malo im zamastite kosu, stavite cigaretu u ruku, kao i evo to je True Detective Season 2. Znači četvoro depresivnih ljudi kao, eto, rade neke gluposti, da. Mislim. Pritom su tri glavna muška lika impotentna, tako da mislim, eto, to je to. Da, i to je, da, isto je to malo nerealno. Da, i super je product placement elektronskih cigara, da, to je bukvalno bolja, ali bolja reklama nego Miki i ovaj drugi, ovaj maca što imaju, da. Jeste, znači, bolje je to. I Peđa da boj psihijatar u drugoj se pojavljaju, oni baš. Mislim, uglavnom, najlakše nam je tako bilo da prepoznajemo likove, jer nikom ne može da zapamtiš ime, jer ih je previše, baš je previše likova ubačeno. 500 likova imamo. Da, previše za 8 epizoda. Dobro, to je sada, šta su to, dve to epizode? Su dve. Ne, nastavit ćemo. Nastavit ćemo. Ne, da. Ok, sad smo konstatovali zašto se momcima nije dopala, nisu se dopale prve dve epizode. Ići ćemo posle dalje. Ono što je zanimljivo, to je da kada je krenuo taj backlash ili malo, kada su počele te negativne kritike, negde oko, ja mislim, druge ili treće epizode, jer je u četvrtoj bio onaj spektakularni shootout, HBO, pitali su čelnik HBO šta će sada bude, oni su rekli nema problema, mi smo Pizzolatu dali carte blanche, on može da snima i treću sezonu ako hoće, nama je važno to kakav je on autor i njegova vizija. Onda je izašao jedan intervju sa Nikom Pizzolatom u Vanity Fairu, gde je novinar vrlo inteligentno zapravo konstatovao da Pizzolato pokušava nešto što verovatno do sada na televiziji nije urađeno i pitanje je naravno kako će to biti. Ja mislim da će treća sezona verovatno biti prelomna vezano za to. Da, zapravo se oko scenariste sve vrati. Jer mi smo imali, Matthew Vanjan je otišao sada i Sopranos pa je napravio Mad Men, ali Pizzolato je čovjek koji je već sada nama napravio dva neka sveta. I tu sad više nije važno da ko su glumci, da li je to u Kaliforniji ili je u, ne znam, nekim prašumama u Kentakiju ili Louisville ili nemam pojma. Da li će on sad ode u New York ili možda u neku Minnesota, u Floridu, ali on pravi svetove. I zapravo oko scenariste se prvi put vrti serija, a ne oko toga ko će biti glumci, da će to imati kontinuitet u vidu reditelja, glumaca, likova i ono na što smo inače navikli kad imamo par sezona. Tako da, to je, na primjer, jedan interesantan eksperiment za sve koji prate televizijski fenomen, da vidimo gde će Pizzolato locirati treću sezonu, jer evo sad već tu kreću i neke ideje, šta bi to moglo, gde bi to moglo, koje to plodno tle za crime and corruption u Americi, ja verujem da svuda može da se smisli. Sad je pitanje šta je fotogenično, u prvoj sezoni je bilo naravno dosta fotogenično sve ono što smo imali na jugu. Ovde Kalifornija nije bila nefotogenična, možda nije bila kao kod Romana Polanskog, recimo u Kineskoj četvrti, ali nije svaki dan Božić. U svakom slučaju, eto, imamo i te neke male trivije koje mogu da budu interesantne onima koje ovo ovako zanima objektivno, koji nisu ni za ni protiv. A vi sad nastavite, naravno, sa vašim... Ja prvo, kažem, mislim, sad sam prvi put čuo da je to ono kao centrična serija oko scenariste. Možda su to hteli da postignu, ali to sigurno nisu postigli, zato što i samo iščekivanje druge sezone je bilo previše, mislim, kažem, možda je to bio cilj samog i HBO-a ili tima koji se time bavi, ali ono što su fanovi najviše očekivali, a to je cast. I to je sigurno. Znači, samo se napravio i nametnuo prvo hashtag na Twitteru koji je bio True Detective Season 2, gde su ljudi iz celog sveta kačili svoje predloge za cast.
joj, ja stvarno prvi put čujem sada da je bilo najviše nagađanja oko toga gde će biti serija. I ovaj, da kažem da su se čak i hollywoodske glumice poznate i glumci ovaj, stalno zezali i šalili na račun toga da će možda čak i oni biti deo kasta. I, ovaj, i kažem da je to bilo nešto što je čak i obojilo i prvu sezonu. Mislim što je taj kast bio Woody Harrelson. I već kad je prva sezona, već na pola prve sezone drug, taj hashtag krenuo da živi. Da, već zato što je se znalo da će druga sezona biti sa drugim kastom. I, ovaj, i ja kažem da je to nešto što je bilo prvo najviše, što je se najviše iščekivalo da se pojavi kast i kada se pojavio kast, ovaj, što je opet bilo super, bili su, da kažem, različiti komentari ljudi, isto kao za prvu sezonu, zato što je tu bio ovaj jedan Vince Vaughn koji su se pitali da li će uspjeti da ponovi briljantnu ulogu iz gospodin gospođe Smith. I ovaj, tako da pored njega ovaj, Colin Farrell, koji je, mislim, mi ga iskreno gotivimo da, baš dosta, ovaj, ali kažem da kao što i za treću sezonu, siguran sam da će se ponovo iščekivati o tome, najviše iščekivati to ko će biti kast. Da, mislim, u suštini najveći, najglasniji komentari su bili kako je Vince Vaughn, ono, miscast, kako je u suštini njegov lik potpuno promašen, mislim, kako on ne može da iznese, ali kad se pogleda, svaki njegov dijalog je, on je celu, on je 8 epizoda arhitekta iz Matrixa, svaki njegov razgovor je to. Svaki, da, znači, a ja zbog svaki... toga krivim scenaristu, a ne Vince Vaughn, da. Zato što ono kao, znači, pogotovo onaj koga je kastovao, može da pretpostavi koji su njegovi dometi. Sa sve onim njegovim izjavama, to što smo se mi zezali celo leto, tipa odeš u Mac i kao naručiš Big Mac i kao, da li želite Coca-Cola u sto? Da li iko ikada želi Coca-Cola u sto? Znači, to je uvek razgovor tako. Takvi dijalozi ne mogu da se odglume, pa čak i ako ste Vince Vaughn, ono, bukvalno. Ali mogu da se odglume ako ste Matthew McConaughey. Ali Matthew McConaughey je jedini lik u prvoj sezoni koji razgovara... Ima sve ostale likove kao da je Sofokle ili kogome god je davao omaž. Ovaj, u drugoj sezoni, a u ovoj sezoni od konobarice do Turčina u poslastičarnici, do ovaj, random pandura, svi govore kao da su Rust Cole. I ovaj, svaka osoba je filozof, mini filozof u sebi, i onda to sve izgleda kao jedna filozofska rasprava na koju vas niko nije pozvao, nego ste ono primorani da prisustvujete. A da li onda zapravo najviše, ako bismo to pokušali da svedemo na par reči, da li mu najviše zamerate pretencioznost ili kast ili šta? Pretencioznost, sigurno, da. Hteli su, bukvalno svakog lika su hteli da naprave Rust Cole-a, a to je, mislim, onda Rust Cole gubi svoju draž. I to je to, jer je on sam po sebi, svi smo njega gotivili zbog načina na koji je on to izneo, ali on ne bi mogao da bude to da nije bilo Woody Harrelsona. Oni su bili... Kao antiteže tome, da. Znači, a ovde ne postoji antiteža tome. Mislite, nije postoji comic relief na ono što je Rust Cole predstavljao, to je lik Matthew McConaughey-a u ovom slučaju. A nije samo on bio comic relief, on je bio sve suprotno od njega. Mislim, on je bio ono kao down to earth, ono simple. Filozofski buddy cup movie, na primjer, tako nešto. Taj neki fazon. Mm-hmm. A ovde bi čak funkcionisalo to što sam ja pričao, znači da su Vince Vaughn i Colin Farrell sami u celoj sezoni, znači samo da se pravio taj neki odnos između njih dvojice, to bi možda u nekom momentu i funkcionisalo. Ovo dvoje drugih su nekako odvlačili celu priču na drugu stranu, meni barem je tako bilo. Mm-hmm. Jer da su nastavili u tom konceptu kao buddy cup-a, samo što ovde je to kao jedan je policajac, drugi je negativac, ali i on kao radi za pravu stvar na neki način, možda bi to i nekako funkcionisalo. Možda bilo bi slabije od prve sezone, ali bi nešto se tu dešavalo. Ja sam, s obzirom da sam ljubitelj druge sezone i meni se čak druga sezona i više dopala nego prva, malo pokušavala da shvatim šta je on hteo da uradi, šta je Pizzolatto hteo da uradi sa kastom Vince Vaughna i sa tim likom. I onda sam našla jedno interesantno objašnjenje. Jedan kritičar se pozvao na razgovor sa samim Pizzolatom, gde je lik Franka Semyona u stvari neki, kao ono što mi ne znamo, što je njegova istorija, predistorija, biografija koja nije u seriji, to je da on tako neki urbani tip koji je u suštini vrlo gotivan, kao neko od vas, recimo. Ali on onda ulazi u taj milje
kriminogeni i on mora da glumi čoveka koji je kriminalac. I sad to je jako težak glumački zadatak. Ko ovde ima veze sa nekom akademijom umetnosti ili ko pozna neke glumce, razume da je najteže verovatno glumiti kako ti glumiš nekoga koji je u stvari kriminalac, ti si u stvari inteligentan, treba da se praviš glup da bi mogao sa svim tim džiberima, nekim Irancima, Turcima, Rusima, Jevrejima, nemam pojma, da izađeš na kraj, a u tebi je neki lik koji u stvari, nemam pojma, sluša kod kuće neku ono strava muziku i kao ne bi bio u tom modelu, nego bi bio u nekoj cool majici, ali ne može jer tako on zarađuje za život i onda to je ono, ne znam da li neko od vas dvojice to tweetovo, ali to je bio dobar tweet, ovaj, kad pogledaš u splav ambis i taj splav ambis, to je tvoje, jel? Taj splav ambis počinje da gleda u tebe, mislim, parafraza Niče, a tu se opet vraćamo na prvu sezonu i zato za sve one koji nisu gledali drugu sezonu, zato je Vince Vaughn u stvari toliki kreten u toj drugom serijalu i mislim da to treba imati u vidu. Ali ja, opet ja pokušavam nekako da vas ne ubeđujem ni u šta, jer kao što sam rekla na početku, nema ubeđivanja ni Sofokle, ni sad ovo što sam ja rekla, ni ceo film noir, ni Michael Mann, ni Polanski ne mogu vas da ubede u nešto ako se vama nešto ne sviđa. Kao sad treba se zaljubiti u nekog, ne vredi, ne sviđa mi se i gotovo, šta ću. E, dobro, ali šta se, da, hoćeš nešto? Da, samo, to, samo kao kontratežu tome. Da. Možda bi sve to izgledalo da Vince Vaughn treba da glumi takvog lika, ali u razgovoru sa ženom, on bi, da kažem, opet trebao... Ali ta žena je s njim zbog toga, zato što je on krimi. Zašto nije urban ono dečko kao koji pije ispred KC grada pivce. Jeste, ali ona ga voli. Da, ali i onda... Ne možda je, ne voli ga. Sve to samo idu šake. Poslednji njihov razgovor. Znači, poslednji njihov razgovor u poslednjoj epizodi, kada on baca prstom. Kada ona njemu kaže, ti si loš glumac. Da. Da. Bukvalno to, ona njemu kaže, to, da. I on izgovara tu rečenice koje niko nikad ne bi izgovorio u razgovoru. Znači, ne postoji... Ali on je u liku do kraja. On mora da bude u liku do kraja. Dobro, mislim, sad, da. Šta ćemo, ne možemo sada da se nadgornja od auto u četvrtoj epizodi. Jel mislite o tom? Je vam bilo lepo? To je pa onako, nekako to su onako. Svi baš oduševili, ali... Ja se samo sećam one jedne scene kad Colin Farrell i cela ta ekipa policajaca i trči za džipom i kao stiže taj džip. I meni je to uvek bilo presmešno. A svi su se oduševili tom scenom, to, te eksplozije, te gluposti i sve to. Opet... A meni je samo ta scena u glavi, kako on trči za džipom koji je sve ono u full vožnji, ne onako samo se klacka, nego to i stižu taj džip i meni je to bilo... Možda je džip spora, on je... Pa nekako nije delovalo to sve spora. Aha. Ne, nego taj efekti nisu baš najbolje bili odrezi. Ne samo to, nego opet stvarno neću se oduševljavati scenom Shootouta 2015. godine. Ono stvarno gdje svaki drugi akcijni film. Ali stvarno, u prošloj sezoni onaj Shootout iz jednog kadra je stvarno nešto fantastično bilo određeno. Ali to je potpuno drugačije od svih drugih koji gledaš u drugim serijama i filmovima. Prvo da napomenemo, mi nismo neki ogromni fanovi prve sezone, nam se svidela, ali... Isto kao prvog mandata Borisa Tadića. Nismo ogromni fanovi, ali okej. Ali prosto... U odnosu na ovo nam je sad već fantastično, ali... Fore sa žutim kraljem, razumiješ, žuti kralj. ali eto, kao prosto u prvoj sezoni ste imali tu petominutnu scenu iz jednog kadra koja je zaista bila groundbreaking za moment televizije i sve to. Ovo nekako je, eto, kao bolje u odnosu na sve živo, mislim, što smo videli u ovoj sezoni, ali nije ni to nešto što bi moglo te zadovoljiti. Mene u suštini ono što je najviše zadovoljilo Colin Farrell, kao onaj mamurluk savjetnik ovom malom fazom, to je možda meni najbolji moment na cijele sezone, kada on njemu objašnjava kako treba da savlada mamurluk i ostalo to. I kada Colin Farrell na pola serije počinje da priča kao Batman, to je isto kao, da li ta znamo tačan trenutak, kada promeni svoj glas. U prvih 3-4 epizode on priča normalno, i onda posle četvrte epizode on počinje priča kao Batman, kao Christian Bale. Christian Bale, da. To nam je ono kao bilo to. To? Ovo je Shootout, ne. Mene isto, kad smo kod scena koje su oduševili ljude, u posljednjoj epizodi kada Vince Vaughn umire i hoda
i hoda smrt hoda plažom, vidimo da se njemu priviđaju duhovi, što je opet sad fenomenalno da u poslednjih 15 minuta serije uvodimo nešto ono što nismo imali, da kažemo, kao tehniku pričanja priče u ranijim epizodama, nego baš biramo poslednjih 15 minuta. Dobro, to je smrt, pa uvek je nezgodan taj deo, da. Pa znam, ali ono kao... Ali kako nije baš delovala ta serija da će u tom momentu tako da se desi, da imamo sad i duhove na kraju. Da, koje se njemu priviđaju i da kažemo opet baš loše napisane dijaloge, pogotovo između njega i njegove supruge, koji su mi čak na početku bili gotivni jer sam mislio da oboje kriju nešto, ali tek sam sad saznao da kriju nešto. A to je da one žele da bude on, ono kao evo ispunilo mu se, mislim poginuo je na kraju. Da. Imali smo neku ideju da je u posljednjoj epizodi bila omaž Lepa sela lepo gore. Pošto on hoda kao Bata Živojinović ono, u pustinji, a Colin Farrell gine kao Manda. I onda kao smo nekako to mislili, kao to je baš nekako bilo povezano, ali on, mislim, nismo našli treću, trebalo nam je treća da referenca, da bi bilo baš tačno. Dobro, pazi, to nije nemoguće, Lepa sela su imala neki svoj, tako, festivalski život. Da, ne kažemo da. To, ali nismo našli treću, moguće da i postoji, ali nismo baš, mislim, moramo da se, ono, ogradimo, pošto smo posljednju epizodu gledali na Sigetu, tako da nismo imali baš najbolje. Sigurno smo nešto propustili, da. Ti omaži, zato što mi smo, ono, kao, stalno pokušavali da ih nađemo, pa ima, kao, taj omaž Linču, jel, sa onim, sa Elvisom, tim koji totalno, ono, scena koja ne mislim, ja pokušavam, ja pokušavam da poverujem stalno da on pravi taj novi svet, ali ja to ne vidim, mislim, vidim da pravi nešto, ali ne pravi ništa novo, sigurno. Znači, ne pravi sigurno ništa novo sa svim ovim stvarima koje smo već pobrojali. Dobro, možda pravi svoj svet. Pa, možda ali to nije novi svet. Znači, kao svoj svet. Sedim, ja sad i pravim Volkswagen. Ono, mislim, to je moj Volkswagen, ali je Volkswagen. Ovo, mislim, to već postoji. To su već neki drugi ljudi radili, a tvoj svet je bilo ono u prvoj sezoni. To je tvoj svet. A, znači, to... Ajde to. Gde je to? A drugo je to upravo ta podela kao na scenariju i na režiju i sve to, ako tako gledamo, u prva sezona, bez obzira što je Pizzolatto kao napravio i sve to, ipak ja mislim da posle svega, kako se zove reditelj, Fukunaga, da mislim da je on čak odnio veću slavu posle prve sezone nego Pizzolatto. Jer nekako, tipa, posle svega, nekako više ljudi pričaju u stvari o vizualnom identitetu u prve sezone True Detektiva. A čak i u drugoj sezoni ima ta priča da je on probao da isproziva reditelja, ima ta scena kad se snima neki film, nešto, gde kao reditelj na tom snimanju ima tu kunđu koju Fukunaga ima i tako nešto, kao, tako da je on probao da isproziva ceo koncept prve sezone tu kao da eto ima to, a da kao dva mesta gde kao treba da sedu producenti, pa pošto su kao producenti stavljeni McConaughey i Woody Harrelson, su kao prazna, kao da tipa to su producenti koji zaista zabole za ovu sezonu u stvari, da je to on pokušao u drugoj sezoni isto tako da se obračuna sa svojim bivšim kolegama. Da, vidjet ćemo sad šta je Fukunaga spremio. On ima film koji je, ja mislim, u premijeru da li u Venici, da li u Torontu, nisam sigurna. Pa ćemo gledat ćemo i njegov film. Nešto sam još htela da kažem, ali ne mogu sad da se setim, sad ste me malo zbunili. Imali smo jednu teoriju. Da, to smo hteli da ispričamo, zašto mi smo na pola sezone ponudili alternativni kraj. Kad već nismo znali šta će biti kraj, mi smo pokušali da spasemo prvu sezonu, našom teorijom, drugu sezonu, našom teorijom koja se zove Caitlyn Jenner. I mislim, po toj teoriji, zato što svi ljudi koji su gledali drugu sezonu znaju da jedna od borbi koju vodi Colin Farrell u seriji je o tome da sazna da li je pravi otac svog deteta, zato što je njegova žena silovana i kao... nije baš najjasnije da li je rođeno dete, da kažemo, posledica toga. I pošto je klinac u seriji jedini džinđer u seriji, nije jedini, ali kao ali džinđer je, za razliku od Colina Farrella i od njegove bivše supruge sada, mi smo pokušavali da pogodimo ko je pravi otac. I to je Milan Antonijević. Ne. Ali odličan pokušaj. Odličan pokušaj. Naša ideja je bila da je to da je otac njegovog deteta u stvari Vince Vonova žena. Zato što ona njemu kaže,
da nije sigurna da li može da ima decu sa njim zato što je imala tri operacije. Ne kaže da je imala tri abortusa, nego tri operacije. I sa malo istraživanja možemo vidjeti da su tri operacije dovoljne za promjenu pola. Nemojte da googlite. Da, sigurno nije tačno. I tako da, pošto je ona jeli Ginger, to bi bilo savršena veza. I to bi dalo totalno ono još jednu dimenziju tom fantastičnom odnosu koji su imali Corey Feldman i Vince Vaughn. A da li bi vas to zadovoljilo u onom smislu kad se pojavljuje transvestirani David Duhovni u Twin Peaksu? Da li bi onda to bio taj twist koji bi bio totalno far out i onda bi se to, na primjer... Ali oni bi znali na čemu smo, znači došli smo na to. To je to i znamo, to je to. Došao sam da gledam Duhovnija u dregu, ono kao to je to. Oprostili bi, mislim, sve ove ostale stvari. Mislim da se Duhovni pojavljaju u drugoj sezoni Twin Peaksa, ako se ne varam. A mislim se ne varam. Ne mogu se setiti. Nešto sam htjela, super zanimljivo, verovatno, ali nemojno. Ne, imamo isto za Antigonu, isto koja je... Antigona, da. Malo pretencijozno nazvano, ali problem sa njom isto što se isto u 2015. odjednom pravi fama oko toga kako žena googla porno sajtove. I bukvalno se pravi kao to sad kao, kao Antigonu, joj vidi, ona je tražila ovo, i kao žena uživa u seksu, 2015. kao, stvarno ne, baš to jedino ili tako me šokiraj, ako je poenta u tome, jer apsolutno nema nikakvu, ali nikakvu svrhu da pokazuješ to u 2015. E, ali evo ja sad da kažem nešto, ona se verovatno zove Antigona upravo zbog ove ideje koje je pretenciozna, kako ste rekli. Zato što je se čerka kralja Edipa zove Antigona, pa eto, otud i ta i to ime, i ona je na hippie komuni ili u komuni u Kaliforniji, i ona je jedina preživljava zato što zapravo ona nije učinila nikakav zločin tokom svog života, a ovi svi moraju da poginu, i to je verovatno jasno svima već na početku. Ona je na neki način spasena od strane scenariste, što je i taj neki happy end, uslovno rečeno, koji tako možda malo podsjeća na neke feminističke ideje. Zašto su šokantne te stvari, zašto on to prikazuje, ona gleda porniće ili ona želi, ne znam, analni seks ili šta god već. Zato što postoje neki ljudi, ne znam da li ste čuli, da postoje neki ljudi koji su konzervativni. I takvih ljudi ima i u Americi. Ali ti ljudi koji su konzervativni, ima ih i u Americi, oni imaju i taj neki dvostruki moral. Oni su konzervativni, recimo glasuju za republikance, a onda dođu pa na tu neku orgiju gde onda Antigona uzme taj MDMA i malo je tu ono veselje, i zapravo to je to. Tih, ne znam, 3 miliona ljudi koji su gledali seriju, možda neko od njih, eto, njima je to nešto čudno vezano za žene i pornografiju, i otud ta jedna scenica. Pa, ali to, mislim, to je baš nekako pogrešno, po meni, ono, pogrešan pristup tome, jer bukvalno to bi trebalo da se radi u Pavićevim serijama, ali ne možeš da se radi u HBO serijama. Znači, nema šanse. Nema šanse. Pavić pošalje Vukašina Golubovića da prevari svoju ženu, ti pogledaš i kao, da li je moguće da jedan takav srpski domaćin prevari svoju ženu na RTS-u, ono, razumiješ? Ali u HBO-u, na HBO-u, to je kao, ono, žena gleda porniće. Znači, ono, kao, wow, evo, šokirali smo konzervativnu Ameriku. I onda kao jedina scena seksa koja je kao, eto, koji su kao svi, eto, čekali, u suštini vidi se rame. Mislim, gdje je taj šok tu? Znači, gde je jako to? Šok, u stvari što se došlo do te, mislim, scene u principu. I meni, na primjer, potpuno nepotrebno to smuvavanje njih dvoje na kraju, mislim, stvarno nepotrebna stvar, mislim. To je da šokira nekonzervativnu Ameriku. Da, bukvalno, evo. Nije, to je katarza, ali dobro. Ali, i onda tu nastaje, ono što je mene u startu iznerviralo na kraju, ono, na finalu sezone, kada oni sede, leže u krevetu i pričaju posle seksa, i onda samo počinje priču, drvo.
I kao fazon, ok, idi kući. Bukvalno idi kući, ono, kakvo drvo, šta, nema šanse, znači, nema šanse, ne postoji način da se, da razgovor posle seksa počne, tako, ne postoji. Da se izopere to time. Da, nema šanse nikako, ne postoji nikakva umetnička vrednost. A opet, za to je kriv scenarista, znači, samo je scenarista kriv. Cijelu sezonu, znači, da postoji sud za scenariste, on bi sada tamo bio i... On bi sedeo ovde sada. A ja bi bio advokat, ono... suprotne strane. Tužilac. Ali, eto, scena gde ona gleda porniće ili te scene koje kao su tu da šokiraju konzervativnu Ameriku, recimo, mogu da budu tu i radi boljeg pojašnjenja lika. Znači, nije možda samo to upućeno da bi nekoga šokiralo, nego da bi nam dalo veći uvid u to ko je lik koji pratimo. To nema sve možda razlog za to da nekoga šokira i nije sve u tome, nego i da shvatimo ko je ona. Ona tako je ljubiteljka dobre kapljice, pa voli pornić, pa voli malo neki ekstremni seks, voli da iskorišćava muškarce, donosi neke tako ne menja odeću. Ono, silovalna je bila kad je bila mala, a šta mi znamo zapravo o njoj i svega toga? Mi samo znamo, šta znamo zapravo o njoj kao osobi, na osnovu svih stvari, pošto je to kao nešto što treba da oslika nju kao osobu. Mi o gej Edipu znamo, nažalost je izabrao scenarista da lik bude takav, da bude neko ko mrzi sebe. Znači, neko ko mrzi sebe zbog toga što jest. A na osnovu svih tih stvari, mi ne znamo ko je ona. Mi samo znamo šta ona radi. Ne misliš da on možda mrzi sebe zbog onoga što je radio u paramilitarnim jedinicama? Jasno, jasno, kao, nažalost, i on koji je slepo crevo celog, ono, kao priče, kako se postavlja kao slepo crevo, ovo je ono kao da li preživeo ili ne preživeo, gde završio, nema nikakav uticaj u suštini na krajnji domet serije. On je mnogo obojeniji lik i mislim ima mnogo veću dimenziju i dubinu, no za osnovu svih tih stvari koje su, kažem, opet ispričane po 1001. put, nego ona koja je tim sitnim šokovima to da voli pornić, da voli analni seks ili da li je silovana kada je bila mala, to nam ništa ne govori o njoj. To nam ništa ne govori o njoj, ali nijednu njenu karakternu osobinu to ne ispoljava. Pa, znači, da. Vi smatrate da nije dovoljno ona... Pa ne, ako opis... te scene služe za bilo šta osim se... Osim, ne, ja kažem, osim možda služe, da. Ne, pojma ne. Pa ne, kažem ono kao, eto, ali kažem... Ona je tough girl, eto, to je to. To je da, kao karakterna osobina, pa okej. Okay. Mislim da ona biva optužena za seksualno zlostavljanje. Mislim, ona je seksualno zlostavljala lika. Da, to je opet samo još jedna dimenzija njene ličnosti. Zato što on neće da bude, zato što on neće bude više s njim, mislim, pa je on optužen, da. Da. Da li ima nešto ovde što mi nismo pokrili, što biste vi da pitate, prokomentarišete ili slično? Ne? Hoćete, nećete? Da? Ajde. Hoćeš da uzmeš, ne znam da li od mene da uzmeš mikrofon ili... Možda da uzmeš neki od ovih. Šta misliš, a? Moji? Okej. Da li mislite jednostavno da je Vince Vaughn katastrofalan glumac? Jednostavno rešenje, znači ne znači da mora lik da bude takav urban, jer Christopher Walken je igrao ovakve likove, ono, doktorirao je. I da li bi možda bilo bolje da je režirao Robert Zemeckis sa onim motion capture-om, da su ovde bili Vince Vaughn, Meryl Streep, De Niro, ne znam, Manny Bezerides da igra ili Sharon Stone priključena na motion capture-e 20 godina mlađa i Meryl Streep možda da igra ženu od Vince Vaughna. I druga stvar, rekli ste da bi ova serija možda trebala da bude ograničena na Ameriku, ali zašto ne bi treća sezona, na primjer, bila, ne znam, u mestima poput Rio de Janeiro, Kingston, Amsterdam, i da vidimo možda Rasa Kola u ulozi da je u nekoj Interpolovoj operativnoj grupi i da ide ono i da se bavi, ne znam, malo drugim, jer ova serija dosta se bavi mitologijama, ne znam, etnosima, na primjer da vidimo ono na Jamajci vudu,
ili ne znam, da uđe u neku marokansku bandu u Amsterdamu, tako nešto. Ti u stvari priželjkuješ nešto kao da možda imamo neku varijantu da Carpenter ili neko tog tipa režira, ako bismo se bavili... Ne, ovo sam sarkastično hteo da prokomentarišem drugu sezonu. Ne, razumemo, nego da se sad vratimo na planetu Zemlju, znači sad kao... Šta je tvoj predlog, šta bi bila tvoja ideja? Ti bi voleo da se to izmesti iz Amerike? Pa može da bude i Amerika, moglo bi negde bliže Americi, ne znam, kao Kingston ili možda Palermo, nešto Dos tako. Ili na Kubi? Pa moglo bi sad Kuba otvaranje, ali... A od reditelja u trećoj sezoni bi voleo da vidim povratak Francisa Forda Coppole. Svih 8 epizoda. Ne vidiš, to je dobra ideja. A kad smo kod Kube i uopšte nekako toga što si malo blizu Amerike, a daleko, jel si gledao Narkos? Odgledao sam u jednom dahu. Jel ti se dopao? To je... Samo mi kažete da se dopao ili nije. Fenomenalna serija. I meni je fenomenalna. E, dobro, jel vi imate da odgovorite na ovo pitanje koje nije pitanje? Pa, ja ne verujem u to, te selitbe iz Amerike, jer uvek nekako se onda zakači ova teritorija, nekako. Znači, ja ne volim to, zato što niko nije pogodio ovu teritoriju kako treba, i onda, ili niko ne pogodi teritoriju bilo koju drugu kako treba, i onda, okej, bavi se time onima što znaš, jer uglavnom dođe do nekih predrasuda i onda jednostavno izgubi draž ta serija ili taj film kad se snima van. A pritom ta mitologija koju si pomenuo, meni ona uvijek deluje nekako malo jeftino, mislim, zato što tipa ona se samo pokaže, znaš, to je samo kao vidiš da tu kao postoje neke vudu gluposti, ali to je samo to. I onda nastavi se priča, mislim, o ovim... Ovo je cijela serija i ono špalku i... Pa da. Da. I kao potpuno cijela ta mitologija meni nekako... Ne smeta mi, super, nek stoji, nije problem, ali... Znaš, kao nema nekako dublje značenje priče sa tim, ništa tu ne postoji. Druga stvar, šta mislite, na primjer, da li biste neki drugi glumci vi stavili ovdje, jer prva sezona, mislim, možda je nešto najbolje što se desilo na televiziji, i evo sad ja sam stigao do treće, četvrte epizode i ne znam da li da ugledam za njih ovim drugim. Nemoj. To se ispita da ugledam. Nemoj. I otkaži pretplatu na HBO. Ovo ćemo da izbacimo, to znači, da se... Ne, šalim se, ne, samo je, kažem, ne, mislim da stvarno, mislim, stvarno se šalimo na račun Vince Vaughna, a meni je, na primjer, kada je objavljen tek cast, bilo baš zabavno što je Vince Vaughn, i to je opet kao to, sve... Da, ali to je to, ali on stvarno ima razgovore gdje izgovara rečenicu never nothing, i kao, to niko nikad, to te dve reči nikad se nisu spojile u engleskom jeziku, i sad je prvi put neko seo, neko je pravio onaj Google Wacking, spajao dve reči koje ne postoje i kao napravio, i onda kao tako je sklapao scenariju, da bi što zvučalo što... Znači, ni Meryl Streep ne može da posle seksa kaže drvo i da mi gledamo i da kažemo kao čoveč, koliko dobro ovo. Da. Na kraju konsultacije, to niste primetili, da li vas s one scene, one pevačice gitaru, podsjeću na spotove Južnog vetra i samo fali sinusa? Ima više ljudi na koncertima Južnog vetra. Da. Kao iz takvih spotova. Još neko? Prvi put, drugi put, izvolite. Pa ne, ali neće se čuti na snimku, neće ostati za nas. Pa ne znam, meni je najviše, ništa, meni je najviše zasmetao ženski lik, jer kao na stranu sad to što ste vi pričali, sve vreme se pokazuje kao delatna osoba, ne znam, Antigona je hrabra, ona će i da se pobije i da otera sve muškarce od sebe, i onda u poslednjoj epizodi ona sedi, ćuti, čeka, ode brodom i rodi dete. I to je to. To je sve što će jedan ženski lik da uradi u 500.000 filmova i u toj revolucionarnoj seriji, da rodi dete i nastavi
Mislim, meni je to užasno zasmetalo, da se sve vreme prikazivala kao da se neće tako završiti, ili da ona neće tako završiti. Jel vi znate kako se ponaša žena u PMS-u? Znate šta je to? E, okej, okay. Znači, kad žena, pogotovo kad zatrudni, e, onda tu dođe do nečega što bi bilo slično tome, malo ju se menja karakter. Tako da nije ovo potpuno nemoguće, ne branim je, nego samo kažem da iz lika to nije nemoguće, dramaturški nije nemoguće da se njen delatnički lik, kako ste vi rekli, zapravo pretvara u pasivni lik i da to bude inicirano ne time što je Picolato napisao, nego samo hormonima. Da, ali on jeste to napisao. Svaka čast na tako, mislim, on je... Picolato ima tako poznavanje ženskog. Ne, nego on je mogao da... On ima decu, pa svaka čast. Ali ne, ali on je mogao da uradi nešto, da napiše drugačiji lik, ja o tome samo pričam. Mislim, to se tako desilo i to hormoni sve tu stoji, ali moglo je da bude i bez hormona. Recimo, da, to da. Svaki muškarac kaže svaki dan, moglo je ovo i bez hormona. Mislim, zato žene nisu piloti, recimo, ili da, da sve to tako bude. Ali to nema, to ne, to... Ne kaže se žene, nego rađalice. Ne, ali vi mene gledate sad kao da sam ja Picolato, a ja sam samo nežna žena. Nego ako su imali sve te kvazi emancipatorske momente sa, ne znam, analnim seksom, pornićima i bla, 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 i sa kao tom... No, ako su, dobro. Ne, ali ne, ja ne kažem da jesu, aha, ali se, na to se sigurno išlo, jer je postao samo jedan ženski lik koji sve... Dobro, ali to je serija ne za nas dvoje, nego za 3 miliona ili 5 miliona ljudi i tako se. To malo mora da bude prilagođeno, razumete? Dobro, ali prva sezona nije bila baš, mislim, ne kažem da je bila nesaznatljiva tromilijonskom gledalištu, ali nije bila baš toliko kompromisna, ne znam. Mislim da se samo elementarno ne razumemo, ne bih da stvaram neko. Se, ali ima priča i o ženskom liku, a to je da su njega optužili u prvoj sezoni, da on ne zna, piše da su mu žene sekundarne, pa je on hteo možda malo sada da taj svoj imidž popravi i da tako napiše tu neku jaku ženu. Da li je uspeo, da li nije uspeo, sad to svako... Dobro, ja sam samo hteo da kažem da nije uspeo, evo da sad završi. Sud za scenariste ga je naterao da u drugoj sezoni bude lik žene, ali, nego, i to je to. Tu se ja donekle slažem sa vama, znači čak, eto, čak se i ja slažem i meni je lik Colina Farrella omiljeni, apsolutno. Ali dobro, pritom i sad taj lik homoseksualca, evo kad već pričamo o tim... Mm-hmm. Ženama. O tim, tako je, što treba ih pustiti sad u serije i u, jel? I to ubacili ste lika koji je... klozetirani homoseksualac koji sebe mrzi zbog toga i on gine upravo zbog toga. Znači, ako nisi autovani homoseksualac, brat, izvini, mislim, pistola, na to se sve, da oni njega namame preko toga da on dođe tamo i sad sve to, to nije loše kao motivacija, ali šta... Kakva je to poruka u 2015. godini? Dobro, ali mislim da su dali Šljuku ili nekog od naših čuvenih kriminalaca isto na taj način su mu presudili, zato što su ga namamili preko nekog. Mislim, to se dešava u tom... Ali i to što su oni rekli, i to ništa nije promenilo. Cela ta njegova tajna, cela ta njegova smrt, koja je pritom potpuno besmislena. Da, lik je ubio 5 ljudi i samo je izašao iz zgrade kao odoh. I nekoga ja čeka iza vrata. Da, mislim, nije on običan lik, ono, mislim, on je, da, ono, kao marinac, policajac, u pritom, dobre 5 sekundi je bio u smrtnoj situaciji, mislim, okreni se iza vrata. Ali on mora da pogine, pa šta sad, mislim... Pa mora da pogine u svakom slučaju. Manje ili više atrakt. Mora da pogine zato što nema nikakvog uticaja na glavnu nit priče i radnje. Ne, mora da pogine zato što je Picolato liberali, hoće da ubija sve te koji su bili u paramilitarnim jedinicama u Iraku. Još pitanja? Nema. Koje bi serije preporučili naše kolege sa portala Tegla? Što se njima sviđa? Pa ti gledaš najviše serije. Da, ti gledaš najviše serije. Aha. Ne znam. Pa ja ovo leto, dok sam gledao True Detective, sam gledao gomilo nekih polu bez veze serije, mislim, ali sam, upravo zbog toga što sam gledao True Detective, mi je nekako lakše bilo da progutam sve te stvari. Tako da, na primjer, evo,
nemojte gledati Wayward Pines, ali eto, na primjer, to sam gledao letos i bilo mi je kao okej okay, zbog toga što je True Detective bio bez veze. Ali, na primjer, eto, Unreal mi se dopao dosta, to sam letos gledao, to je o reality show-ovima u suštini, to je jako dobro. Hannibala sam gledao ove godine cele, to je bilo super. Meni je Mr. Robot bio zabavan. To je kao okej, okay, šta znam. Pa sad kreće, mislim, ono, sad kreće da, sve, sad kreće ono, jesenje. Da, večeras počinju Last Man on Earth i... Ovo što smo mi gledali, kako se zove? Brooklyn 99, a 4. oktobra počinju The Leftovers i Homeland. Homeland, i 12. oktobra da. Walking Dead. Walking Dead, da, to ja nisam gledala, već ide Downton Abbey, ko to voli. To već je druga epizoda ja, poslednje mesto. Sezone, tu se ništa ne dešava, to je sad totalna katastrofa. E, BoJack Horseman, to je odlično, meni se to baš sviđa. Šta? BoJack Horseman, to je kao animirana serija, ali nije crta ništa. Da li ste vi gledali Narcos? Nisam gledao. Ja sam samo pilot pogledao, mislim, gledat ću ga, ali... Dobro, mislim da možemo i Narcos da preporučimo. To je bilo to. Znači, sada na vama je... Da li hoćete, da li nećete da pogledate ovaj True Detective 2. Mi čekamo True Detective 3 da vidimo koga će odabrati Pizzoato, ko će biti reditelj. Ja bih najviše volio da bude Michael Mann, ali dobro, ko mene pita, he. Evo, mada ni Coppola to nije loša ideja, pogotovo u nekom ratnom stanju. A što se tiče finalne reči, ja ću je prepustiti svom kumu i najboljem prijatelju Dimitriju Vojnovu, koji je kao svoju kritiku, kritike na kritike ovog True Detektiva 2 rekao da ljudi ne zaslužuju toliku količinu lepote. Tako da, eto to.